20. oktobra nad Srbijom će biti uglavnom slabe oblačnosti, pa se u većem delu zemlje očekuje suvo vreme. Samo bi ponegde kasno poslepodne i uveče moglo biti uslova za slabu kratkotrajnu kišu. Očekujemo porast temperature, biće u proseku 5 stepeni toplije. Ipak očekuje se i jačanje košave. Vetrovito će biti sve do subote. U četvrtak umereno oblačno, suvo i malo toplije. Posle podne i uveče na severu i zapadu uz više oblačnosti ponegde slaba kiša. U Timočkoj krajini oblačno i tmurno. U Košavskom području duvaće jak povremeno i olujni jugoistočni vetar. Jutarnja temperatura od 5 do 9, dnevna od 12 do 19 stepeni.